Ćao svima! Eto me opet sa vama. Sljedeći video je na redu i opet radimo anegdote iz mog salona. Dakle, ovo je bukvalno drugi dio ovog mog malog serijala. Da, rekla sam u prvom videu da su se dešavali, da su mi poznate ličnosti dolaze u salon i naravno i razne anegdote vezano za njih, a i bit će ovako generalna anegdota za neke druge nepoznate ličnosti. Dakle, drugi slučaj, imala sam još jednu pevačicu, meni je bila isto totalni hit. Jako je poznata, dakle, svi je znate, zaista, i jako je luda, luda ko struje, dakle, bukvalno. Dolazila je ko mene u salon da se sunča i tako radila neke tretmane i problem u tome što nije baš nešto mnogo visoka, i, ali volila da ide u stojeći solarium. I sad problem u stojećem je što ti sam možeš zapališ start, a start je priliko visoko onako pozicioniran i ona nije mogla bosa nikako doći do tog dugmeta. Tako da ona, možete zamisliti onako bukvalno klupa gdje se sedi je bukvalno pored vrata gdje je stojeći solarium. Tako da, zaista kad uđeš u tu kabinu i kad je otvoriš, zaista svako vidi šta se tu u toj kabini dešava. Mislim, naravno, kad si god, ne bi trebao da je otvaraš. Međutim, ona je bukvalno u par navrata to radila, ne znam da li je to namjerno ili nenamjerno radila, da je bukvalno, leti pogotovo mi dosta gužve tu bilo, dosta ljudi je sedelo bukvalno na toj klupi čekajući ovaj red za solarium. Tu su bili muškarci i žene i, mislim, muke nekog čeka i tako dalje. Da ono par navrata bukvalno totalno gola, potpuno gola, otvorila tu kabinu, znači su se vidjeli golu i meni je bukvalno ili koleginica rekla, draga, možeš da mi namažeš leđe da mi stisneš dugme. Naravno, to je mogla da uradi da očkrine malo i da je samo bukvalno pozove nekog od osoblja, međutim ona to nije uradila, nego bukvalno skroz otvorila kabinu i svi se bili golu u par navrata, znači mislim, ono, koleginica je mazala leđe, ne znam, svi smo stiskali to dugme. Jer nije mogla da dovati i ona je bila meni kriminalna, zaista ono, mislim, nije imala problem s tim da neko vidi golu, ali hit. A ona je bila zaista specifična, imali smo recimo neku, kao, neku činiju sa bombonem ovako na pultu i svaki put kad dođe ona uzme dve ruke punih onih bombona i strpa u torbu. I ona me zaista, dok sam ja bila prisutna, koleginica rekla, imaš možda kesicu? Ja sam rekla, draga, to imaju prodavnici da se kupi, mislim, ako nisi znala, znaš. A ona, ja sam to mislila za u kola. I ako, okej, nema logike, ali nema veze. Tako da je bila jako smešna, generalno te scene s njom su bile ono kriminalne, zaista. Tako da, mislim, ne znam, zaista, da je neki paparaco bio par puta bi mogao opušteno golu da islika u mom salonu. Ali je, ona je bila totalni hit, zaista. I, ali uvijek je bila raspoložena, nikad nije bilo nešto. Jedino što nije ostavljala bakšić, mamicu njenu. Ni koleginicama nešto, nije bila nešto darežljiva. Tako da, eto, ali bila je barem redovna, da. Ne znam uopšte zašto se sunčala, ima jako svetao ten, tako da nemam pojma. Ne znam. Ali da, to je već njena stvar. Ali kupila je kremice za sunčanje i sunčala se samo 5 minuta, to je bilo onako malo čudno. Ali dobro, svaki ima svoje navike, tako da nije ni bitno. Eto, to je to što se tiče nje, naravno neću ni reći o kome se radi, kao što rekao, svi je zaista znate, dugo, dugo, dugo peva, lepo peva, ali eto, nema blama nikakvog, zaista. Eto, ništa ljudi, pozdravljam vas. Ostavite, ej da, napišite mi, baš me zanima šta mislite, ko bi mogao biti, napišite dole u komentare ideje o... Eto, koje imate, ko bi zaista mogao, na koga to na koga opis paše, tako da me baš zanima šta mislite. Ostavite neki like, subscribe-ujte kanal i pozdravljam vas, vidimo se do sljedećeg puta. Ćao!